Dare, nešto ti smršao motor. Jebi ga, na vlasnika. Nisi ga dobro zanimljivo pa se smanjio nešto, utego. Prošli put kad smo se vozili, izgoreo sam strašno, znaš kako sam bio, korak. A gdje digni, ili imaš liniju? Da već sad si izjednačio. Oljuštio sam se 2 puta već. Čekaj, ali možemo mi sa tvojom komunikacijom da se uparimo? Trebalo bi da može, a? Ne radi mi mikro. Pazi iza. Nisam mu dobro zalemio ono konektor, pošto je pokidao konektor. I šta sad? Sad samo čuje, ali ne može... Pa dobro da ga uparimo da čuje nas, a? Pa dobro, a nema, njegov je samo telefon. Ja idem prvi, a? Pazi. Kako je lepo za promenu se voziti s nekim ko zna da koristi Migels. Ti? Ne, on jedan koristi, ali ovo nisu Migelci. Ovo je zajebancija. Ne, i ne koristi. Ovo je zajebancija, aj ne koristi. Aj što je to zajebancija nego što... Na 3 metra ne vidi. Ja sam mu rekao kad je uzeo odmah, mene neće mi sluša. A Strom ima brutalne Migels. Da. To je homologovano sve prilikom uvoza i carine, tako da ja ne vidim u čemu je problem. Ti vidio sebe nekad od pezada? Al bukvalno. A šta je sa ovim prijateljima? Levitini ne radi. Koliko je kazna za ovo? Znači lanac, pogledaj kako je. Lanac vadi odmah da dotegneš. Znaš ti šta on radi to kad voziš? To kad je pri kraju onda krene tako da se naglo isteže. Bukvalno sam ga za 150 km mi se ovoliko isteže. Maja pi vode. Kaži nešto smešno. Maja pi vode. Lepa kaciga. Da vidi se s kilometra. To kamera. A vi snimate? Ja, vi snimate.
Kobasicu nisam vadio i neka dva kolača. Šta vi pričate? Gledaju. Dare, što pričate vas dvoje? Luka, što smo se mi popeli ovdje, brate? Da pošljemo jasni poruku. Na dole je frka, pogotovo kad se ne držiš. Šta nosiš tu, Milanko? Sendviče hladne. To je frižider, a? Dobar. Polipropilen, ali ekspandirani, odličan izolacioni materijal. Malo paradajz, malo pršuta. Gužve tu, svi bi da uđu kolima ako može. Ovaj deo zovu Turski vir, zato što su tu Turci sedeli kada su napadali manastir Manasiju. I tad je ostalo taj naziv Turski vir. Mnogo su dobre maglete. Su dobre, sijaju, a? Znaš po čemu vidim? Meni se na visokim obrtajima tresu u retrovizoru. I brate, u retrovizoru te bolje vidim nego auto. Pa da. Baš. Baš ste iz Pančeva ili? Ja sam baš iz Pančeva. Ja sam uzeo ovu u Pančevu. Aha. Vozio ga oni kum isto imaju te nema. Čekaj, novi ovo, koji god? Da, 2006. Ja jedino na ovom motoru što je bilo što je lik pao, vidiš. Nije to ništa. Dobri ljudi koji voze stromom ne vole da padaju, to sam to. Što više puta padneš na stromu, to je bolje. Bolji si, a? Jer ako jednom pa... Leveluješ se. Malbaša je jednom pao, iskrivio ceo motor. Ti si pao 2 puta, ništa. Jednom, brate. Jednom? Kako je bilo? Polagano. Pa na nekoj rizbi. Ovaj potrip njemu ništa. On je 3 puta u prvoj nedelji. Težak motor, da. Ustavno je pa Ovo lepo se čuje. Ovo je lepo se čuje, brate. Tok auto. Original auto. Ne, levo. A, dobro. Pa za njega. Ajde sledeći put. Da, hvala. Levo vinc. Zato se tako i čuje. Sine MUP mi ovdje mogao, ali ovo... Čekaj, kako ono ovako? Si zaradio nešto?
Beži. Zakucam telefon.